Đaci i studenti tehničkih fakulteta učestvovali su na drugom poredu Festivalu tehnike, nauke i informatike u Mašinsko-tehničkoj školi 15. maj, na štandovima od 3D štampača do mikrodasta, aparata koji meri kvalitet vazduha. Služi za određivanje koncentracije praškastih materija u vazduhu i generalno za određivanje kvaliteta radne sredine. Mašinsko-tehnička škola 15. maj ovog puta je postala zaista premala. Učesnici, posetioci, jako puno njih ima ovde na festivalu i ono što naredne godine planiramo jeste da se preselimo na neki fakultet. Veoma sam zadovoljna da je ovaj festival dobio ovakvu razmeru, tako što smo uspeli da motivišemo mlade ljude da se bave naukom. Zemlje domaćini festivala bile su Italija i Indija, u kojoj ima više od 2 miliona nastavno-obrazovnih ustanova. U ovom modernom svetu, kada nauka brzo napreduje, jako je važno da učenici prate sva dešavanja i da učestvuju u progresu koji se dešava u modernom svetu. Pokrovitelji festivala su grad Niš i gradska opština Crveni krst. Pravilan dobar uvod za ono što će čekati kasnije u životu. Život je borba, život je takmičenje i usmeravajući se prema nauci, prema radu, već u ovim godinama oni jasno definišu sve kasniji put. Gradska opština Crveni krst je podržavala ovakve skupove i podržavaće i dalje, jer mi ne trebamo da brinemo za budućnost nauke kada imamo ove naše mlade koji danas svoje eksponate pokazuju. Cilj festivala je promocija tehnike i nauke među mladima, ali i starijim ljudima.